Nastupili smo zajedno pre, koliko je prošlo, već 3 godine možda. Pa tako nešto. Od prilike još dok smo bili, da, bili smo kolege na fakultetu tad. Bili smo na istoj godini, pa smo imali kao koncertnu praksu, onda smo zajedno nastupali. Pošto smo se razdvojili na različitim stepenima studija smo i u različitim gradovima, onda smo se sad ponovo videli i dogovorili smo se da održimo koncert. Kakav je program? Program je u neku ruku različit potpuno, a u neku ruku isti, zato što su to sve arije iz opera. To su baritonske arije, s tim što koncert neće biti klasičan, nego ne samo koncertno izvođenje arija, nego bukvalno opersko, sa rekvizitom koje će im biti samo stolica. Neke od njih imaju obraćenje nekoj trećoj osobi, tako da će mi ta stolica služiti kao ta treća osoba, a neke će mi služiti kao predmet na sceni. Kakvi su vaši planovi za ubuduće? Pa nemam još uvijek nikakve planove. Planiramo bar za večeras da publici bude zabavno i da bude zadovoljna, zato što mislimo da kao dvojac možemo da im pružimo nešto malo drugačije, da nije to samo klasičan koncert.